Poštovani gospodine Božidare, braće i sestre, pomaže Bog. Bog ti pomogao. Velika mi je čast što se večeras ovde u blizini hrama Svetoga Save i zbog toga bih se zahvalio svim organizatorima koji su eto pomogli da ja svoje skromno slovo prinesem upravo na ovom mestu u blizini hrama Svetoga Save, dakle prvog srpskog učitelja i prosvetitelja. Nije mi lako da vam se večeras obratim pre svega iz razloga što su ovde ispred mene ljudi od kojih sam učio da slušam i od kojih sam slušao, a evo došao je trenutak da se ja ispred njih obratim. Ispred mene je prot. Radić Radičević, za koga znam celog svog života. Ispred mene je otac Radivoje Banić, koji je u srcu ne samo moje porodice, već i svakog Srbina sa Kosova i Metohije. Ispred mene je sveštenik Slaviša Popović, koji je učinio od ukupno 7 godina koliko sam proveo u Beogradu, a 3 zajedno sa njim kao pomoćnik, to budu najlepše moje 3 godine u Beogradu. Sa nama je večeras i sveštenik Vladimir Marković, moj inače odličan drug, prijatelj, brat sa fakulteta. To je, moram da istaknem ovom prilikom, sveštenik koji nikada nije zaboravio decu u Srpsku na severu Kosova i Metohije i svake godine im donosi poklone za Božić. Ove godine nije bio, pitali su gde je, ali smo rekli da će da se popravi, da će ipak da doći. Sa nama je otac Marko Bojić, on je moj drug iz Prištine i zahvalio bi se svima njima, kao i svima vama, ovde prisutnima koji ste odvojili vreme da se okupimo. Pre godinu dana dobio sam jednu knjigu u kojoj je na prvim stranicama, dakle, posveta glasila ovako: najteže se borbe vode protiv zaborava. Knjigu je napisao Nenad Milkić, zov Karavle. Mnogo mi je drago što je on večeras sa nama i upravo sledujući njegov primer, pokušao sam i da ja, koliko mogu, svojim mogućnostima, otrgnem od zaborava srpsko stradanje. Kako je veliki Aleksa Šantić rekao, sve me rane moga roda bole, trudio sam se da koliko god mogu svojim pesmama opišem stradanje srpskog naroda, da opišem i svete i mučene prebilovce. Dobro znamo na stradanje njihovo 42. godine, ono ponovno 91. da opišem mučenike iz Jasenovca, ali sam se trudio i da opišem rane srpskog naroda na Kosovo i Metohiji i nekako sam najviše vremena posvetio upravo stradalnicima na Kosovo i Metohiji, jer sam sa njihovim mukama i stradanjem bio i najbolje upoznat. Danas se retko ko seti Branke Đukić, danas se retko ko seti Đorđa Martinovića, ali ako zaboravimo one bolje od nas, koji su ginuli zbog nas, kako ćemo mi da opstanemo na ovom uzburkanom Balkanu, ako nismo spremni da pamtimo bolje? Jedna od pesama koja je i najveću pažnju privukla je pesma koja je posvećena junacima sa Košara, i kada sam je pisao, imao sam pre svega na pameti majku Lozanku, slušajući emisije na televiziji, ali ništa manje razmišljao sam i o Zoranu Mijatoviću, momku iz našeg malog Leška sa severa Kosova i Metohije, koji je poginuo 99. godine, otet posle 13. aprila, posle guste magle. Samo je nešto, kako svedoče njegovi ratni drugari i prijatelji koji su mu sada podigli spomenik, koji smo mi u subotu otkrili u Lešu. Kada su mi javili i pitali me da li želim da učestvujem u tom programu, prihvatio sam to vrlo rado, čistog srca i sa najboljom namerom. Ali kako se taj događaj približavao, kao i obično kako to bude kod nas Srba, krene sve sa puno elana, a onda počne interesovanje da opadne iz razno raznih razloga. Najveći se pritisak osetio u petak,
kada smo videli da mnogi koji su trebali da budu prisutni tog dana, iz ko zna kojih razloga nisu želeli da dođu. Tajni je događaj i to njihovo odbijanje da budu prisutni sa nama, podsjetio na onu priču iz Matejevog evanđelja, svadbi careva sina, kada su se izgovarali na razno razne načine zašto ne mogu da dođu. Najverovatnije da je strah bio najprisutniji, jeste na severu Kosova mnogo lakše da se živi nego na jugu, ali kod naroda postoje veliki strah šta sve može da se desi. Hvala Bogu, sve je prošlo u najboljim redu. Izgovorio sam jednu pesmu tom prilikom, Zoranu, iskoristit će on sada ovaj moment da ja izgovorim, pa bi dalje nastavio šta sve imam da kažem. Zoranu Mijatović. Kao rujna zora usvanuće svoje, što donosi radost dana koji sledi, mladosti se jednoj radovala majka, maštala svom sinu sreću da priredi. Ali teško doba pravdi lomi krila, nad Srbijom sva se nadvila zla sila, pa se majka moli i preklinje Boga da dočeka ona svog sina živoga. Davidovo srce kucalo je jako u hrabrom dečaku usred strašnog rata. Otačbina zove, idem da je branim, ne brini za mene, vratit će se tata. A sad je u raju, okružen milinom, društvo su mu Mišić i Vojvoda Stepa, i Orlović Pavle, i Blažarić Tuje, i Ćirković Miloš sa njim se raduje. Nad malenim Leškom nova zvezda svetli, kako preko noći, tako preko dana. I nikad se ona ugasiti neće, u toj lepoj zvezdi ja vidim Zoranu. A sada nas čeka u nebeskoj Srbiji, gde se rana junaka ceni i poštuje žrtva svaka. A do tada, neka ti Bog dušu prosti i neka ti je zemlja naš junače laka. To su reči koje sam posvetio Zoranu, ali sam se svojim pesmama trudio da opišem što više srpskih stradalnika. Na majskom zasedanju našeg Svetog Arhijerejskog sabora, naša crkva je kanonizovala svetiteljku, mučenicu Bosiljku, koju su 1911. godine oteli Šiptari, a pošto je to vreme bilo ono još pod Turcima, Turci se nisu mnogo borili i trudili da ne vrate roditeljima. Prisiljavali su i da se odrekne vere, da se uda za Šiptaru tako zatočenu, ali njena bila vera jaka. Zbog toga je, pošto nije pristala da se primi islam i da se uda za, kao što verujemo već sada svi dobro znamo, da se uda za tog Albanca, bukvalno bila na komadi sečena. Setio sam se nje, ali sam se setio i male Jovane, o kojoj ćemo kasnije da čujemo priču o devojčici kidnapovane i silovane na očigled majke i babe. Setio sam se i mnogih drugih srpskih mučenika. Najteže je kada slušaju članovi porodice, ja to znam. Ali mi kao pravoslavni hrišćani znamo i da je Bog tu da nas čuva ne samo od ovozemaljske smrti, već od one konačne traume, one večne. Sve mučenici o kojima sam pisao, znam da se sada radi u Carstvu nebeskom. Sveti vladika Nikola Velimirović, opisujući stradanje srpsko u Jasenovcu, rekao je da se nećemo nikada se vetiti za ono što su Hrvati radili nam, već da će za 800.000 ubijenih Srba, kako je on rekao, naša osveta biti ta što ćemo na tom strašnom mestu srpskog stradanja podići hram, svi mi Srbi ujedinjeni sa četiri strane, a da li smo to uradili, nismo. Jovan Jovanović Mari je rekao jednu rečenicu koja je takođe me vodila dok sam pisao pesma, govorio je: učili nas mučili da budemo sve, samo sinci srpske majke, samo Srbine. Al družeć se s Vukom, bio mladi ostao lav, još nas ima što kličemo, ja sam Srbin sav. To su reči koje su me motivisale, koje su me vodile, da ne zaboravim srpsko stradanje i srpsku Golgotu. Pored
ovih mučenika koje sam opisao, kao što je Nikola rekao, uglavnom pišem duhovne i rodoljubive pesme. Neki od njih sam ispeo, neki su nastale, eto tako, nema slučajnosti, ali moja sveta zemlja, pesma koju sam posvetio, dakle, posljednje Metohije nastala na taj način što su mi neki ljudi kontaktirali preko društvenih mreža i kažu, pošto živimo u vremenu kako živimo i kada nas teraju da se odreknemo od Kosova, da trebamo da se setimo srpskog Jerusalima. Kako je to priznanje, kaže, koji Srbi može da da vezan za Kosovo i Metohije? Možemo da priznamo da je to srpska živa rana, kako je govorio veliki Njegoš. Možemo da priznamo da je to mesto gde je najmanje razlike između zemaljske i nebeske Srbije. Sve to možemo da priznamo, ali da priznamo da je nezavisno, to nikako ne može. Pored tih pesama, setio sam se, naravno, da otpeo nekoliko pesama sam otpeo, setio sam se i Jasenovca, rane moga roda. Setio sam se i dopišem onaj događaj iz Prištine koji nikada neće da zaboravim, 16. jun 1999. godine, kada sam odlazio iz svog rodnog grada i dolazio Mitrofolita Amfilohija u crkvu Svetog Nikole u Prištini. Kada je izašao iz automobila, Albanci srećni što Srbi odlaze sa Kosova, nikada neću da zaboravim njegovu zakljaj i reći da nema potrebe da tugujem i da plačem, da će doći dan kada ćemo da se vratimo na Kosovo i Metohiju. I posle nekoliko dana, posle nekoliko godina, došao je taj trenutak da napišem pesmu Vladi koji će. Inače, ovo što piše u svojoj pesmi, ja to svestan sam da i bez lažne skromnosti, da je to kao što u svemu napredujem i usavršavam se. Znam da je moj prvenac, ja kako Bog da, uskoro očekujem, izdam i drugu zbirku, da to nisu pesme koje ko zna koliko dobro, ali se trudim i ono što znam sigurno, da u tome neće da odustanem, da opisujem srpsku patnju i srpski vol. I ovo što sada radim, mislim da je zasluga pre svega mojih roditelja. Kažu da je svako dete slika svojih roditelja. I kada me pitaju obično kako sam počeo da pišem i odgovor, kad sam primetio talenat za tako nešto, ja se setim one priče o sejaču i semeni Svetog pisma i ako je to seme koje su posejali roditelji moji od malena u moju dušu, možda je sad evo i došlo vreme i izniklo. Inače, sam naziv pesme knjige zbirke Poreklo. Na prvoj stranici, kao što vidite, manastir Gračanica, a na drugoj Hercegovačka Gračanica. Moji su preci 1938. godine iz Nevesinja došli na Kosovo i Metohiju u Đakovicu. 1942. godine su mi Šiptari ubili pradedu kada je otišao sa svojim bratom i pradedom Mihajla i njegovog rođenog brata Dmitra, kada su otišli u šumu svoju da je obiđen. Ali ja nikada nijednu ružnu reč, niti kletvu, niti psov od svog pokojnog dede nisam čuo na račun Albanaca. Ja sam na to i takako ponosan. Zato što smo mi Srbi hrišćani, pravoslavci i zato što smo drugačiji od onih i zato što ja nisam od svojih roditelja učen da mrzim i zato što ni u jednoj pesmi, čak i kada su mi se javljali Albanci na društvenim mrežama, nisu me vređali, samo su komentarisali da to nije tako iz njihove perspektive. Ali ja u jednoj svojoj pesmi njih nisam uvredio, samo sam hteo da proslavim Boga i srpsko junaštvo. Da ne bi sada mnogo dužio, obratit ću se još malo pred kraj. Evo, iskoristio bih sada priliku da pozovem Andrijanu da neke od mojih pesama pročita. Hvala vam puno.